Ana, imam jedno pitanje. Pošto si slomila nogu, zar moram sada da budem fin prema tebi? Dobro pitanje, Stefane. Pa možeš ponekad, ali ne moraš previše da budeš dobar prema meni. Pa dobro, onda ću samo ponekad da budem malo ljubazni, iako mislim da sam uvek fin, ali nemoj na to da se navikneš. Ne, neću. Stefane, ljubaznost, to ne ide zajedno. Ne bih mogla da te prepoznam. Jedno obaveštenje sa Playmobil gradskog bazena. Turnir u skokovima je otkazan. Šta? Otkazan je tata, pojače TV, otkazali su turnir. Stefan, imaju neki problem na gradskom bazenu. Pa trebali su ove godine turnir na gradskom bazenu da održe sa visine od 3 metara. Šta se to dešava? Pojačaj. Javim se uživo sa Playmobil gradskog bazena. Nažalost, imamo lošu vest. Turnir u skokovima se neće održati, jer voda u bazenu nije ispravna. Ovde je i naša čuvarica bazena. Možete li nam nešto detaljnije reći? Da, ja kao predsednik udruženja za spašavanje mogu vam reći da voda nije ispravna. Opasna je po zdravlje, niko ne može da uđe u vodu. Nažalost ste čuli, turnir u skokovima je otkazan. Tata, jesi čuo? Ali hteo sam ponovo da pobedim. Moram da odbranim svoju titulu. Pa valjda treba da te to raduje, to znači da ćeš još nekog vremena biti najbolji skakač u vodu, ne razumem zašto se buniš. Tata, ne razumeš, ovoga puta to nije skok sa visine od 10 metara, već od 3 metara, to znači da imaš manje vremena da odradiš dobar skok. Šta se ovde dešava, ko to viče, Stefane? Zar nisi čula, otkazali su turnir u skokovima? Šta? Ali, pa to je u stvari dobro. Šta? Zašto? Pa ja i ne mogu da učestvujem sa svojom nogom. Ana, stvarno. Naravno da se ti raduješ. Znaš šta, više neću da budem fin prema tebi. Ne, otkazali su turnir. Stefane, smiri se. Razumem da si tužan, ali raduj se što ćeš još nekog vremena nositi titulu. Tata, ti uopšte nemaš sportski duh. Moraš da odbraniš titulu. O ne. Ipak mi je žao. Stefan je baš tužan, ali ne može se održati. Šta da radimo po tom pitanju? Ali i mi imamo bazen. Zar ne može turnir ovde da se održi? Ti si najbolja. Može ovde se održi. Prestani da me ljubiš. Dobro. Tata, možemo ovde da održimo turnir u skokovima. Mi imamo bazen i voda je čista. Stefan, jeste, voda je čista, ali nemamo dasku. Pa to ne može da se tek tako postavi. I ne, tvoja mama nije ovde. Ali tata, bit ćemo uživo na TV-u. Da, upravo si. Televizija će doći. Baš bih volio da me snimaju i našu kuću. Tata, pozovi da vidiš, možda može. Super, sigurno će se održati ovde. Super, tata, hajde zovi. Dobar dan, da li je tu uprava bazena? Nikola Jovanović kraj telefona. Radi se o turniru u skokovima. Imam jedan predlog. O, kada bi nam to uspelo, to bi bilo super. Da, mogu bih svog brata da pozovem. Možda bi on mogao da uradi prepravke, da napravi toranj za skakanje i da postavi dasku. Da, da, tako, stvarno. I tata šta kažu? Kaži, molim te. Pa, bili su oduševljeni, kažu da može. Turnir u skokovima će se ovde održati, u našoj kući. Super! Yes! Ovo su najnovije vesti. Sigurno ste već upoznati da će se turnir u skokovima ipak održati, i to u porodičnoj kući porodici Jovanović. Gospodine Jovanović, puno vam hvala da ste dopustili da se turnir ovde kod vas održava i da je vaša kuća nama na raspolaganju. Nema problema, puno vam hvala. Ovo se uživo prenosi? Da, naravno. Onda nema nikakvih problema. Nadam se da moja žena neće saznati. Nadam se da neće ništa saznati. Ovde već puno. Došlo je puno posetioca i takmičari su takođe ovde. Svi su se sakupili da odgledaju ovaj turnir u skokovima. Namestili su i odskočnu dasku sa visine od 3 metra. Zahvaljujem se gospodinu Stefanu. I kao što možete da vidite, postavili smo ovde u dvorištu kiosk sa brzom hranom. Za svakoga imamo po nešto, bit će to jedan izuzetan događaj. Hej Ana, čuo sam da si ti u žiriju, da li je to tačno? Da, tako je. Ali znaš šta, iako te poznam, iako si ti moj prijatelj, ne mogu ti poklanjati bodovi. Biću objektivna. Martine, nećemo dopustiti da ponovo pobede Jovanovići. Moramo da odbranimo našu čast. Razumio li si? Da, mama, jesam. Kao da bi ja želao da Stefan ponovo pobedi na takmičenju. Nikako. Moramo mi da osvojimo nagradu. I Stefane, kažeš da imaš na umu? Koji skok ćeš danas da izvedeš? Pa, Stefane, ne mogu ti to reći, to je iznenađenje. Nešto sam smislio.
Moj unuk, budi oprezan, molim te, deka. Držim ti fige. Hvala, deko. Baš se pitam ko će još učestvovati. Mislim da će i Martin učestvovati. Gospodin Jovanović, možemo već započeti. Opet ću se gore. Dobrodošli, ovo je drugi turnir po redu u Plenogradu gradu. Zahvaljujem se još jednom porodici Jovanović, što su nam ustupili svoju kuću. Neka se pripremi svi učesnici sada. Postam već jako nervozan. Kaže Martine, da li ti učestvuješ danas? Kako je to pitanje? Naravno, i ja ću pobediti. I ja danas neću ocenjivati. Izabrala sam neku drugu osobu za to, ali Jovanović je danas u žiriju. Dobar dan. Možemo već da počnemo. Kao što već znate, skaču se visinom 3 metara. Idemo. Kako uzbudljivo. Svi učesnici su spremni. Uskoro počinjemo. I Stefan Jovanović će morati da odbrani svoju titulu. Želimo svim učesnicima puno sreće. Nadam se da neće biti nezgoda. Prvi takmičar neka se popne gore. Skoncentriši se, uspećeš. Toliko puta si vežbao ovo. Ali moram reći, takođe je ovo prilično visoko. Saberi se. Filip će prvi skočiti. Baš sam uzbuđena. Filipe, ćao. Dobro, u redu. Uradit ću salto. 3, 2, 1. I ovaj mladi dečak radi salto. Super. Nadam se da će lepo upasti. Super, to je bilo odlično. Ovo uopšte nije bilo loše. Ja bih mu dala najveći broj poena. Ja dajem 8 od 10 poena. To je bilo odlično. Super. Nadam se da ću dobiti toliko poena. Trebalo sam malo bolje da upadnem. Ja želim samo da učestvujem. Jer gradski bazen ne radi, zatvorili su ga. Želim samo da se okupam. I ja, kada dobro razmislim, još nikada nisam skočila sa uskačne daske. Ali uspjećeš, hajde. Ali kakav je ovaj skok? Skače sa nogama napred? A kako je bilo zabavno. Kako je dobro u bazenu. Videli smo i bolji skokovi do sada. Koliko li će poena ova takmičarka dobiti? Pošto ovo nije bilo ništa posebno, daću samo 4 poena i to samo zato što mi se kraj dopao. Kao sve jedno, mogu li još malo u bazenu da ostanem? Kada li će me kameraman snimiti? Želio su da mi intervjuišu. Ja ipak ne želim, ovo je previsoko. E, gde si krenula? Pa ti si sledeća na redu, ostani. To su samo 3 metara, uspećeš. Pa, dobro, pokušat ću. A ne može ništa da mi se desi kada uskočim? Ne, slobodno skači. Ja sam tu, zato ne brini. To neće dugo trajati. Mislim da je bolje da sednem. Ovako ću. Wow! Jeste videli kako sam skočila? Za ovaj skok ću dati 5 poena. Ovaj skok i sedećeg položaja uopšte nije bio loš. Super ideja. Dobre. Izgleda ću ja pobediti. Sad ću ja. Idem ja sada. Zar nećeš prvo da pojedeš svoj pomfret? A nije dobro sa punim stomakom da se skače, to valja znaš. Kolega, pa i ti učestvuješ? Naravno. A šta će ti pomfret, šta je to? Ovo je novi skok, nazvaću ga skok sa pomfretom. Pa to ne može, zabranjeno da se unosi hrana. Pa što? O ne, mislim da je ovo protiv pravila jer skače sa pomfretom u ruci. Idem! O, gde je moj pomfret? Kako je to odvratno? Može li neko da izvadi pomfret iz bazena, pliva po vodi? Skok nije bio loš, ali je sa pomfretom, to je baš loša ideja. Zato ću ti dati samo 3 poena. A pomfret je još u bazenu, može li neko to da izvadi? Pa nisam znao da će se to desiti. Šta da se radi? Stefane, da sam na tvojom mestu, ja ne bih skočio, jer ću ja sada skočiti i osvojit ću 10 poena. Kada vidimo... Ali možda će dobro skočiti. Hajde, Martine, znaš da moraš pobediti, hajde. Ja ću ovako da isplavam. I... O ne, moja leđa. O, pravo na stomak. To uopšte nije dobro. Da li je sve u redu dole? Martine? Martine, skok nije bio loš, ali nismo to tako vežbali. Ipak, nisi to loš odradio. Žao mi je, ali... Samo... 4 poena za tebe. Ni početak, ni kraj nije bio dobro. Žao mi je, teta Marija. Ano,
Uopšte nisi objektivna. Trebalo si da mu daš 10 poena, ne može tako. Što priča ova žena, kakvi 10 poena, ja bi najviše 2 poena dao. Uopšte nije bilo dobro. Da, najviše 3 poena, vi nemate pojma. Ideš li, Martine? Moj stomak tako je crven, može neko, neku mazda mi donese. I sada nam je ostao još jedan takmičar, Stefan Jovanović, koji će pokušati da odbrani titulu. Da vidimo da li će mu to uspeti. Sada sam malo nervozan, ja sam na redu sada. To je moj unuk, Stefane, hajde Stefane, uspećeš. Hajde Stefane, 10 poena ćeš dobiti. Možete li mene da snimite? To je moj sin. Tu si Stefane, kao što znaš, samo Filip je tvoja velika konkurencija. Da vidimo kako ćeš to da odradiš. Pa, smislio sam nešto, ali vidjet ćemo da li će mi to uspjeti. Samo 3 metra, prošlog puta je bilo sa 10 metara visine, to je bilo baš visoko. Uspjet ćeš Stefane, ovo je tvoj bazen, tvoja kuća. Stefane, mislim da će biti teško da nadmašiš Filipa, ali uspjet ćeš, želim ti sreće. Baš sam rado znao. Mislim da me neće nadmašati. Zato radim. Tako ću da skačem. Na jednoj ruci ću da stojim i onda ću da odradim dvostruki salto. Ovako nešto još nismo vidjeli. Stoj na jednoj ruci i uradit će dvostruki salto. Pa to je neverovatno. Da li će to uspjeti? O ne. Stefane! Drugi salto je odradio, da vidimo samo kako će da padne vodu. Ovo je bilo odlično. Ovo još nismo do sad imali prilike da vidimo. Ukoliko ovaj dečak ne dobije 10 poena, ja ću se pobuniti. Ovo je bilo savršeno. Ovo je bilo odlično. Oduševljena sam. Kako je to uspio da odradi? Zasluži da dobije 10 poena. Nadam se da će toliko i dobiti od žirije. Nisam htjela svom bratu da dam 10 poena, jer toliko me nervira ponekad, ali moram da mu dam 10 poena, jer ovo je bilo super. Stefane, pobedio si. Super, pobedio sam. Pa to je baš strava. Ej, možeš da me naučiš? Čestitam ti, zaslužio si pobedu. Pa hvala ti, mogu ti pokazati, ali ja sam jako dugo vežbao. I naš turnir u skokvima se završio. Stefan Jovanović je pobednik. Hvala vam što ste gledali Playwith Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite pogledati još video snimke, molim vas pretplatite se i podijelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao!